visoki predstavnik i evropske institucije generalno, pa i danas, su veoma jasne u očekivanjima od Srbije da se usaglasi sa spoljnom i bezbednostnom politikom Evropske unije. Moj komentar na to je da se procentima teško može iskazati i odrediti opredeljenost jedne zemlje za evropske vrednosti, pridruživanje evropskoj politici i tome slično. Dakle, to se ne može meriti samo brojkama. Srbija u supstanci, u suštinskim stvarima, daje mnogo veći doprinos zajedničkoj evropskoj politici nego neke zemlje koje imaju nominalno 100% pridruživanja evropskim procentima u spoljnoj i bezbednostnoj politici. I ljudi u zgradi iza mene i u ovim zgradama oko nas to jako dobro znaju. Naravno, oni će uvek očekivati više, a mi ćemo uvek voditi računa onome što je srpski interes, a srpski interes je i nastavak puta i ubrzanje puta ka Evropskoj uniji. Mi ćemo nastojati da izbalansiramo sve te elemente i uvažimo ono što je naš interes.